Sada je tačno 6 sati ujutru, za nekoliko trenutaka počinje jutarnji program RTS-a nedaleko od nas, a mi krećemo put Grčke, naravno preko Bugarske. Kada smo odlučili da krenemo na ovaj put, neki su nam rekli, blago vama, vi ćete ove godine vidjeti more, možda ćete se i okupati, ali bilo je više onih koji su nas pitali, da li ste sigurni sada kada ima više od 140 obolelih, vi krećete na ovakav put. U međuvremenu se situacija sa koronavirusom u našoj zemlji pogoršala, pa su neka pitanja postala još važnija. Kod nas se povećao broj inficiranih, a Grci su zbog toga zatvorili granicu za naše turiste. Tako je, sasvim slučajno, ovo postala reportaža o poslednjem putu u Grčku, dok se rampe ponovo ne podignu. Mi idemo automobilom, a kako izgleda put do Grčke autobusom, pogledajte. Moje ime je Dalibor Žarić, počinje Oko magazin. Znači, ovo ide na glavu. Obavezno. I šta dalje? Krenete se. Ovako, svako ko krene na put do Grčke ovih dana mora da bude obučen, barem kod ovog prevoznika, a ako vas ne obuku ovako, onda možda i ne brinu dovoljno vama. Jeste da nije prijatno i da ovako malo čudno izgleda, ali ovo letovanje će očigledno biti malo drugačije od onoga što smo navikli. Kada vidite mene i sada će vas da obuku ovako da biste mogli da putujete u Grčku, ali vam se i dalje putuje? Pa mogu da kažem i da i ne. Znači, što se tiče sigurnosti i svega toga, treba naravno, kao se zove, da budete ovako obučeni, a u neku drugu stranu, kao se zove, nije baš prijatno, ali izdržat ćemo. Znači sve što imaš dodira sa usama, zabranjeno je, tako da recimo, prva pauza je već u Ćupriji. Na pumpi, svi su sad ušli sa torbicom, imaju unutra hranu. Postoji autobus u plakar jedan gde to odlažemo, lepimo ime i prezime svakog putnika. Na pauzi, kad izlaze, skidaju nazuvice, naravno ko hoće i odelo. Pri izlasku im daje vozač svako svoje i jedu napolju. Nekome se sada čini da su ove mere možda nepotrebne, ali bolje da neko brine o vama nego da ne brine. Mi smo se odlučili da nosimo maske sve vreme i da ne koristimo klima uređaj. Izabrali smo da obiđemo Halki Diki jer tamo najčešće letuju naši ljudi. Plan nam je da saznamo sve potrebne informacije za one koji razmišljaju o tome da li i kada da krenu na letovanje. Nekada je bilo dovoljno da znate put, a onda je došao COVID i sada je sve važno. I gde se prelazi granica i kako pronaći bezbedan smeštaj, koja su pravila ponašanja na moru i najvažnije, šta ako se u Grčkoj razbolite? Pitanja su i više nego ozbiljna, zato su mnogi već izabrali odgovor. Ostaće kod kuće. Baš ta odluka očigledna je na putu, benzinskim stanicama i odmorištima. Svake godine, u ovo vreme kada je letnja sezona, benzinske pumpe su prepune. Sada ima automobila, ali to su pretežno stranci koji su u tranzitu kroz našu zemlju. Još uvek nikoga nismo pronašli od naših državljana koji je krenuo na more. Do granice sa Bugarskom stigli smo lako i brzo. Isto tako smo i ušli u Bugarsku. I kroz Bugarsku smo prošli bez problema, a onda smo stigli na granicu Kulata Promahonas. Ovo će sigurno biti najpopularniji prelaz ove godine jer je Evzoni postao nepredvidiv za srpske turiste.
Ovde se obično čeka po nekoliko sati. Ovo ipak nije prelaz za veliki broj putničkih vozila i za kamione u isto vreme. Od toga koliko se dugo čeka, više nas je zanimalo testiranje na COVID-19. Slušali smo razne priče, recimo testiraju samo pre podne između 9 i 12 sati, pa testiraju putnike iz svakog 10. automobila, ali kada smo mi bili na granici, uzimali su uzorke od jednog putnika iz svakog automobila sa našim tablicama. Halki Diki baš zbog turiste iz naše zemlje beleži porast stanovnika u poslednjih 20 godina. Ima tri prsta, Kasandru, Sitoniju i Atos. Mi prvo stižemo na Kasandru, u jedno od najpopularnijih mesta, u Pevkohori, kod žene koja ima jedno od najpopularnijih grčkih imena. Ovo je Marija, otac joj je sa Krita, a majka je iz ovog mesta. Izdavanje apartmana našim ljudima za njih je porodični posao. Koliko soba vi imate? Ja imam 6 soba. Da li sada imate goste? Nažalost, nemamo ni jednog gosta. Zašto? Mislim da se ljudi plaše. Situacija u Grčkoj nije uobičajena i to je normalno. Svako se danas plaši. Strah i prazni apartmani nisu dovoljni da Marija spusti cenu. Kaže da je sve isto kao i prošle godine. Izgleda da zakon ponude i potražnje u Grčkoj ne važi. Šta očekujete u julu? Očekujem da će se ljudi uveriti da je situacija u Grčkoj dobra i da će doći da uživaju u suncu, u druženju, u hrani, u svemu. Da li se plašite virusa? Naravno, i ja se čuvam. Ja nisam sama, imam porodicu, ali brinem se i za sebe. Ja verujem da je svest moć. Ako znate šta radite, nećete imati problem. Mnogi vlasnici hotela i apartmana odlučili su da ove godine ne rizikuju i da ne izdaju sobe. Marija nam kaže da su to bogati ljudi koji mogu da izdrže do sledeće sezone. Ona, iako je zaposlena u opštini, ne zna kako će pregurati ovu godinu ako ne krene turizam. Filomeni je u još težoj situaciji govorena. Ona živi samo od izdavanja apartmana. Zdravo. Ja sam veoma dobro. Vi nemate masku? Nemam, suviše je toplo. Aha, prvo peremo ruke. Sada ću skinuti masku jer smo na polju, dok ne uđem unutra. Ovde imamo obavezan razmak između ljudi, znači distanca. Dođite gore. Ovo je sertifikat za zaštitu zdravlja. Ovo su uputstva. A šta to tačno znači za goste? Za goste, pogledajte, ovde na srpskom piše. Ovde imam broj dozvolu ministarstva za probleme razvoja i hranu, kontrola kvaliteta parazita, ovo ne znam šta je, dezinfekcija, dobro, otklanjanje gljivica, dezinfekcija. To je za dezinfekciju neki papir, ne dodirujte, to. Ovo su vjerojatno papiri, odnosno sertifikati koje mora da imaju svi koji se bave turizmom, odnosno izdavanjem soba i koji ima goste, ali nije baš najjasnije šta je sve ovo. Okay. Kako vi čistite sobu? Sada, ovog leta mi čistimo. Evo, na primjer, ako ostajete nedelju dana, ja čistim sobu samo jednom. Ako tražite, ja ću vam očistiti sobu, ali ako ne tražite, ja ne čistim. Sada čiste samo jednom nedeljno, to je preporuka njihovog ministarstva zdravlja da pre nego što uđete u sobe, sve sobe budu skroz dezinfikovane posebnim sredstvima
i 7 dana se posle toga sobe ne čiste. Sada je preporuka naravno i da sa sobom, iako postoje peškiri i posteljine i tako dalje, da ipak sve to ponesete svoje od kuće i da to koristite dok ste na letovanju. Najveći broj naših ljudi bira baš ovakve apartmane. Filomeni bi spustila cenu samo da joj neko dođe, ali za sada ništa. Ni popust ne pomaže. Okay, ova soba je prazna, ali da li vi imate goste? Da. No, I don't have. This year is katastrofa. U jeftinijem smeštaju videli smo nema nikog, ali zato su apartmani blizu plaže kod mladog Steliosa puni. Da li je ovo razlog? Dobar dan. Dobar dan. Op, nema rukom ovaj put. Nema rukovanja. Dobro. Dobrodošli. Bolje vas našli. Iznenadio sam se pošto sam se do sada sa svima rukova. Moram vam izmeriti temperaturu. Dobro. Sve u redu? Sve u redu. Dobro. Sad ste mi malo zateklo dok imam masku. Da li treba napolje ne moram da stavim na distanci? Ajde ovako. Imamo distanciju od 2 metra, tako da je sve u redu. Vi imate goste? Imamo goste trenutno. Popunjeno, svi apartmani. Dobro krenula ova sezona i nadam se da će tako nastaviti. Ovo prvi put čujemo. Pa kao i sami vidite, lepo je vreme, ljudi su željni odmora. Tako da, tako će da bude. A ko su vam gosti? Srbi, Rumunci i Bugari uglavnom i Grci vikendom. A šta ste dobili kao sad ove mere, pošto bili smo, videli smo, neki ljudi se trude, ali šta su vama tačno rekli, šta morate da imate da biste ove godine imali turiste? Trenutno smo obavezni poštovati neke mere, kao što je meriti temperaturu, koristiti paročitača. Paročitač? Da, naravno. Paročitač, za zavese i tekstilne materijale. Paročitač? Da. A još nešto posebno? Inače bi trebalo da sačekamo 24 sata pre da uđe sledeći gost. Znači između gostiju 24 sata obavezno. Treba da prođe vreme. A sa čime ribate sobe? Ili ima neka posebna sredstva? Nema neka posebna sredstva. Kao što je bilo pre. Jedino moramo da sačekamo od 11 do 3 da bi sledeći gost ušao u sobu. A čuo sam zanimljivost, ako je to istina za taj paročistač, da više ne može da se kupi u Grčkoj. Ne može da se nađe trenutno u Grčkoj. Košta oko 150 evra i mora da se čeka oko mesec dana. Znači nije skupo, ali nije mora... Nije skupo, ali nema. Ali ne može da se nema ga nigde. Kako ste vi nabili? Mi smo imali sreću, mislim. Ili ste pa smo našli dva komada. Dva komada. Šta vi očekujete od ove godine? Ja u stvari ne očekujem nove mere. I od strane Grčke, i od strane Srbije, i Rumunije, i Bugarske. Lepo vreme će da bude i onako. Tako da mislim da ćemo spasiti sezonu, barem delimično. Sunce ima, more je tu, slano je. Dobro raspoloženje ima. Ne znam šta drugo fali. Ne fali ništa, samo da ne dođe virus. Da li se plašite da vam ne dođe virus? Mi uopšte se ne plašimo. Uopšte se ne plašimo. Samo stari ljudi koji su bolesni, se time plaše, ali ostali mislim da ne. Pogotovo mladi koji ne poštuju toliko mere, idu po klubovima i beach barovima. Ali čak i oni poštuju mere. Da li ovde neko nosi masku, ako ja ne na bradi? Svi radnici po restoranima, kafićima, marketima nose, obavezno. A turisti? Vidio sam turiste, ali slabo da vam kažem iskreno. Grci kažu, u Pepkohoriju sada ima ljudi kao u martu. I mi smo odlučili da ceo dan provedemo napolju, da vidimo kako je ujutru, popodne i uveče. Da saznamo da li je stvarno tako kako kažu ili preteruju. Sada je tačno 11 sati i verovali li ne, isto toliko kupača smo izbrojali u moru. A plaže u Pepkohoriju su... Pa pogledajte i sami. Dobar dan. Ovde se lako sporazumemo. Da. Verujem da, pa naši sportovi. Da je cela plaža, da su srpski turisti. Pa uglavnom ima nešto. Stranac i naravno njihovih Grka. Kada ste vi došli? Prekiče. Nije bilo nekih zadržavanja posebnih na granici, između Bugarske i Grčke nekih 40 minuta smo čekali. Pošto se sve sliva u jednu onu kolonu, granica je integrisana ona i tako, ali ništa strašno. I kako vam se čini, evo, sada je
pola 12, 11, pola 12. Pa dobro, nije to ni blizu onog broja u kome se dolazilo nekad, ali ima ljudi onako, šta znam da vam kažem. Hello. Hello. Where is Kuba? Dobar dan. Hello. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Pa dobro smo. Uživate na moru? Uživam. Sunčanje? Da. Kako ste putovali? Sve je bilo u redu? Odlično, preko Bugarske. Baš smo stigli brzo, autobusom. Da. Autobusom ste išli? Da. Je bilo nekih mere, su vas nešto posebno oblačili? Ili ništa. Prošli ste ili granicu, sedmi autobus, nastavljamo. Ima ljudi u Pevkohori, mi još nismo primetili nešto puno sad. Sinoć je bilo tako da smo se sudarali na ovome šetalesu, jako puno. Eto. Još nisu došli, ali baš od juče je gužno. Znači, kreću ljudi da dolaze. Da. Ima li strah? Mi nemamo sad, ne znam sad. Mi da imamo, ne bi ni došle. Jel' tako? Da. Pa, kako vi razmišljate, evo sad, kako ste isplanirali put? Je li bilo nekih razmišljenja kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo, ili jednostavno vi ne obraćate pažnju na virus? Ja lično ne. Mi smo rešile i... Da. Šta? Ne plašite se. Ma jo. Bar mi sad trenutno se ne plašim. A vam čudno ovde što toliko lokala nije otvoreno, marketa? To jeste čudno, jer smo mi prošle godine bile isto. I kako je bilo? Gužva i u ovom periodu isto. Pre podne srećemo Dragana Pavlovića iz Beograda. Međutim, za njega može da se kaže i da je iz Pevkohorija. Ovde ima vile i hotele. Nekada se govorilo odakle ti je žena, odatle si i ti. A danas kažu gde si proveo karantin, odatle si. Kako ide posao? Pa do 1. marta je bilo odlično. Šta to znači? Znači imali smo popunjenost kapaciteta na bazi 70%. Rezervisano. Do 1. marta. E, od 1. marta je počelo da se stagnira i po ukidanju vanrednog stanja i svega naše zemlje došlo do masovnog otkazivanja aranžmana. Opšti utisak je da su ljudi preplašeni. Zato i želim da iznesem ne istinu, nego stvarnost. Nemaju razloga za strah. Grčka je pre svega naša prijateljska zemlja, koja isto tako živi od turizma, koja je interesu da ljudi dolaze ovde. Verujte mi, nikakvih ograničenja nema, sem što za jednim stolom može da sedi 6 odraslih osoba. I deca se ne broje. To je jedino ograničenje koje je ovde, da kažemo, aktivno. Možete i sami da se uverite na plaži. Suncobrani, ležajke, imaju razmak od 2 metra. Apsolutno se živi normalno. Osoblje nosi maske zaštitne ili su sa onim vizirima. To je to. Da je normalno stanje, ne bi Dragan imao vremena da razgovara sa nama, a sada ima za sve. Šta vi mislite, kakva će vama biti ova godina? Da li ćete završiti u plusu ili... Teško. Jako teško. Ne samo ja, apsolutno. Ja znam ovde dosta ljudi koji imaju jako mnogo i apartmana i agencije. Čak i ovaj restoran gde sedimo. Troškovi su jako veliki. Užasno su veliki ovde rashodi, troškovi, tako da... Teško. To je prosto nemoguće misliti. Pripremate se za minus? U glavi i u džepu. Znači, sada će da se troši ono što se nekada zaradilo ili... Pa, i živimo u nadi da će sledeća godina, odnosno sledeća sezona 2021. vratiti nam deo izgubljenog novca od ove sezone. Mnogi su u vreme karantina maštali baš o ovom moru i ovim plažama, frapejima i tavernama. Kako će doći da se sunčaju i kupaju? Sama pomisao da će se to dogoditi činila je te karantinske dane lepši. Dragan tu vidi šansu za turizam. Bilo je naporno ovo. Svima je bilo jako naporno psihički da se preživi onih par meseci. Mi smo se ovde zatekli kad je počelo vanredno stanje i sve. Baš je bilo teško. Psihički smo svi izmoreni. Svima je potreba malo odmora i da napunimo baterije i da popijemo jednu kafu. Može li kafa? Može. Da popijemo jednu grčku kafu. Može, ajde popijemo grčku kafu i evo, da završimo sa tim da ljudi dolaze, ali da nemate nijednog zaraženog. To je najbolje.
Ja nisam upoznan sa podacima da li ima ili nema, ja se sa time ne bavim, ali hoću ga samo da kažem da ljudi mogu da... Opet ponavljam, jako je mnogo dezinformacija ili površnih informacija. To je ono što se ne kaže do kraja kako jeste, nego što se nešto započne, a ne završi. Zatvara se granica, ovo je ovako, ideš u karantin, ideš u... Ne. Moju čerku su testirali na granici. Bože moj, pa šta je to strašno? Uzeli su je bris, ostavi broj telefona, upisali da ideš u Pepkohori. Dobro, i registraciju vozila. I to je sve. Za prevencije radi. To čisto radi prevencije, a nikakav strah nije. Pa šta je to strašno? Pa takva su vremena. Sačekali smo i popodne da vidimo koliko će ljudi sada biti na šetalištu i plaži. More 2020. godine, malo ko će pamtiti, malo ko će ga i videti. Sada je 5 sati, u ovo vreme obično ima najviše ljudi na plaži, ali sada nije tako. Videli smo jedan restoran, na centralnom je mestu, na šetalištu, veliki je i prazan. Istina, po tome trenutno nije poseban, ali ulazimo u baštu. Sad ćemo da dezinfikujemo ruke, kao što je pravilo kada se ulazi u svaki restoran. I probat ćemo da nađemo gazdu. Gazdu, ljudi nema, ali vidimo da li ima gazda. Gde je gazda i ko je gazda? Vi ste gazda, jel' tako? Da, ja sam gazda, ali bez ljudi, bez mušterija, bez ičega. Ja sam gazda koji nema posao. Boss mi dao job. Panajotis Stefanopoulos je skoro sve objasnio u jednoj rečenici. Da, gazda bez posla. Ova godina je veoma teška. Korona je veliki problem za sve i sada ja više ne znam. Sve je stalo. Ovo je katastrofa, to je sigurno. Pogledajte samo danas. Ja sam ovde od 8 sati i nisam imao ni jednu mušteriju. Nikoga. Niko, vi ste prvi ovde. We are first. In 4 o'clock. Da niko nije ušao da kaže dajte mi čašu vode, kafu, ništa. Bude malo ljudi za vikend kada dođu ljudi iz Soluna koji ovde imaju kuće. Dok smo čekali da nam donesu kafu, Panajotis mi je pokazao fotografije svoje sportske karijere. On je bio kondicioni trener, radio je sa našim Dudom Ivkovićem i Draganom Šakotom. Trenirao je skoro sve srpske košarkaše koji su igrali u Grčkoj. Fotografija sa Evropskog kupa iz marta 1991. sa Draganom Šakotom. PAOK je postao šampion. With coach Draga Šakota, PAOK champion European Cup. Zoran Savić, Bane Prelević, Enstoy Jankovic, junior. He's coming the PAOK Peđa, 16. Znači, prva kafa koja se pije u 4 sata i 10 minuta posle podne i mi smo prvi gosti u ovom restoranu. A svaka reč bi bila suvišna. Ali ajde da probamo da razbijemo malo. Košarkaši je trenirao tako da izdrže celu utakmicu, a kada je potrebno i koji minut duže. To će sada čuveni Panajotis morati da primeni i u svom biznisu, jer korona očigledno želi da igra na produžetke. Ostalo nam je još da sačekamo veče i da vidimo da li će tada biti više ljudi na šetalištu. Dolazimo do mesta gde je ranije uvek bilo mnogo ljudi i pogađate, sada nema nikog. Ni u čuvenom beach baru, niti na igralištu za decu i u Luna parku. Muzika nekako čudno odjekuje, bez žamora ljudi, malo je čak i neprijatno.
Prolazimo šetalište, najviše čujemo srpski jezik i primećujemo da niko ne nosi masku, ni prodavci u radnjama. U kafićima i barovima je drugačije. Sad ide jedno najteže pitanje, kako ide posao? Nema ništa, brate moje. Ništa. Koliko ste kukuruza prodali danas? Samo 2 euro. Koliko ste kukuruza danas prodali? Kako? Koliko kukuruza ste danas prodali? 5, 10, 15, nema ništa. 50, 15, najviše. A prošle godine u ovo vreme? 150 komada. A šta ćete? Čekamo srpski ljudi da dolaze ovde. Hoće li doći? Treba, ako ne dođe, nemamo hrana za ovde, nema ništa. Neće biti da se jede? Niko ne zna, samo Bože. Videli smo kako pevko hore izgleda ujutru, kako popodne, a evo kako izgleda uveče. U srećno vreme, ovo šetalište, bilo je prepuno ljudi, ali da se ne ponavljamo.